Jel misliš nekad da nas možda malo zajebavaju? Imali smo recimo tamo pred kraj 90-ih onu priču, sin mi je bio samostalan, nosio i gajbice, pa i onda zaradio za auto zbog koga smo zatvarali autoput da ga testira, pa smo imali onog čoveka... To je loša politika. To je, znači, pa mislim, pazi, to se sve vrti u krug. Znaš, sve potiče od vaspitanja roditelja. Znači, ti koji si predsjednik države i trebaš da vodiš računa o svom narodu, koji se diči s tobom, koji je spreman sutra da gine za tebe, za pravednu stvar. Ti si vaspitao svoje dete da se tako ponaša. I to u situaciji kada se ljulja i suverenitet, integritet i autonomija i sve živo. Ali ja tu čak vidim i neku hronologiju ako se poveže, jer je to prošlo 25-26 godina, ona je nosio gajbice, možda su gajbice bile sa grožđem, a ovaj sad prodaje vino od tog grožđa koje je dozrelo. Pa pazi, to je verovatno ista škola, kao što mi idemo u školu i učimo maternji jezik, matematiku, geografiju, biologiju, tako i verovatno oni uče u tim njihovim institucijama kako da budu političari. Realno, kad ne bi bilo političara, možda bi svet bio mnogo bolji i prirodniji. Pa to da. Evo, svima je verovatno poznato da je u Americi srušen onaj kamen, Stonehenge Head, kako se zove. Da, razmontiran, ja. Pa, pazi, tu je pisalo nešto što je zbunjivalo ljude. Znači, prva ona poruka, držite čovečanstvo do pola miliona. Milijarde. I kad pogledaš, možda i realno i treba bude pola milijarde, ali što više ljudi dolazi do mržnje, do tesnoće i dolazi do ratova. Jel te liči uopšte sve ovo na ljude? Mi imamo tu priču o reptilima, ovde stalno slušaš. Dobro, to je po tome i poznata vaša produkcija da ljudi... Ali znaš šta ti hoću reći, malo je tu problem u narativu i ti ljudi kad govore i o reptilima i o demonizaciji, često budu ismejani zato što to ne znaju da prenesu u drugi kontekst. Da, oni su možda to mislili stilski da kažu. Pa oni možda i nisu, ali bi bilo verovatno prihvatljivije i merodavnije da objašnjavati na taj način. Pa gledaj, znači, evo je recimo primer četvoročlana porodica u jednom dvosobnom stanu. Ne šire se. Nego u tom dvosobnom stanu deca porastu, naprave svoje još četvoročlane porodice. Koliko to već ljudi u jednom dvosobnom stanu? Mnogo. Nema niko svoju sobu, tesno, počinju da se glođu. Znači, mada, zemaljska kugla je dovoljno velika da ima mesta za sve. Ali kad pogledaš, izgleda da nekim velikim moćnicima i to malo pa čačkaju tamo gde ne treba. Razumeš?